Vi ste imali danas prilike da vidite kako mi napredujemo, kako kažem mi, mislim, Ministarstvo odbrane, Vojno-tehnički institut i odbrambena industrija u ostvarivanju svojih misija i zadataka. Mi imamo jako obiman zadatak, znači zadatak da opremimo Vojsku Srbije da bi ona dostigla odgovarajuće sposobnosti, odnosno da nadoknadi nedostajuće sposobnosti za jako kratko vreme. Mi imamo usklađen sa, znači, stručnjaci Vojske Srbije i Generalštaba i Ministarstva odbrane su ustanovili nekih 90 različitih sistema naoružanja kojima ona treba da se opremi u srednjoročnom periodu. Od toga nekih 76 treba da budu sistemi domaćeg razvoja, proizvod domaće pameti i domaće odbrambene industrije. Kao što se zna, a često se to ovde prenebregava, razvoj svakog sistema, pogotovo ovih složenih sistema naoružanja, je jako dug i kompleksan proces, 14, 15 pa i 20 godine kod najsavremenijih zemalja traje razvoj najsloženijih sistema. Mi nemamo toliko vremena i mi smo u zadnje 3 godine značajno ubrzali, kako da kažem, napredak u razvoju 3 do 5 puta u odnosu na neke prethodne sisteme. Doduše, ispremenjena je filozofija da se ide ka razvoju sistema koje, to je modernizacijama koje mogu brzo da doprinesu i brzo da dovedu do poboljšanja sposobnosti na način na koji je to način Generalštaba opisao.